Dobar dan, mi se nalazimo u prostoru, u novom prostoru biblioteke Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi sa namerom da predstavimo jednu mladu Novopazovčanku, akademsku slikarku, našu domaćicu danas i povezuje nešto u stvari sa ovom bibliotekom. Ti ćeš reći šta, to je Anđela Đermanović, nisi nepoznata u javnosti i zbog stvari koje si se bavila u poslednje vreme, ali mi ćemo početi priču kako obično počinjemo. Sa tim kako si ti počela, ali samo da razjasnim, ovo biblioteka, ono što se prvo vidi na ulazu u biblioteku, znači lik Petra Petrovića Njegoša, to si ti uradila. Tako je, Petar Petrović Njegoš, koji se može videti na izlogu biblioteke, je moja ilustracija, kao i knjiga koja je ilustrovana na ulaznom delu biblioteke. Ali pre toga, moja veza sa bibliotekom je povezana sa muralima. Mural na prvobitnoj biblioteci za odrasle radila sam pre, nisam sigurna više koliko, sigurno ima 10 godina, sa umetnicom, takođe Novopazovčankom, Milicom Nikolčić, a kasnije sam pre možda 2 godine radila i mural na dečijem odeljenju biblioteke. Znači, višestruka veza sa Tako je, bibliotekom. tako je. Pretpostavljam da si školu osnovnu završila isto ovde, u Novoj Pazovi. Tako je, završila sam u Novoj Pazovi, a srednju školu u Staroj Pazovi. A što znači da nisi išla u neku umetničku školu, Ne, nego... ne, ne, ne. Pravni birotehničar, ekonomska škola Vukaradžić. O, deluje mnogo, kako ti kažem, prozaično, odnosno na ono što se sada, čime se sada baviš. Da li si već u osnovnoj školi imala neke sklonosti koje su prepoznate kao tvoje umetničke sklonosti? Jeste, prva osoba koja je prepoznala moj talenat bila je učiteljica Milica Babović, koja ne samo što je skrenula pažnju mojim roditeljima da bih time trebala da se bavim, već i svima nama negovala kreativne veštine i povezivala nas je sa tradicijom. Tako da je ona zaista obavila veoma dobar posao na taj prvi razvoj deteta. Posle nje Milodarka Braletić, koja mi je predavala likovno, je takođe bila vrlo posvećena i uvek se trudila da izvuče najbolje iz mene. Tako da u tom periodu osnovne škole imala sam potporu, međutim nisam planirala tada još da će se ovim baviti. A to je već bilo, znači, u nižim razredima osnovne škole, ako je to učiteljica videla i posle, to znači da si možda i bila na nekim takmičenjima ili učestvovala u nekim izložbama, Učestvovala sam možda na na nekim svega konkursima, jednom, kako na se to možda radi. jednom Da. konkursu. Nisam se time bavila. Imala sam, odnosno imam strica koji je slikar, Aleksej Daniel Đermanović. I on mi je bio taj neki uzorni model. Bio mi je prelep on kad se pojavio iz vizure deteta, jer je izgledao onako kako zamišljaš umetnika. Duga kosa, ešarpa, uvek u crnom, ozbiljan, elokventan. Tako da mi je to bilo prelepo. Želela sam i ja jednog dana takva da budem. Ali sam takođe gledala i ujnu koja je medicinska sestra, pa sam želela da budem i medicinska sestra. Kad sam završavala osnovnu školu, ono čime sam želela da se bavim jeste da radim u zoološkom vrtu. Dobro, ali ekonomsko-pravna struka, ne znam kako je vodila ka tome. Pa došlo je upravo tako što nisam znala šta bih bila. Stara Pazova je bila pristupačna i blizu. A kako mi je majka rekla da za posao u zoološkom vrtu ne moram uopšte da upisujem školu i dalje da se razvijam, ostali smo na ekonomskoj školi, jer opet to je majčina profesija, pa mi je takođe u jednom kratkom periodu bila zanimljiva i primamljiva pomisao na kancelariju, papire i ostalo, što je prošlo posle 2 nedelje od upisa u srednju školu, kada sam shvatila da sam apsolutno promašila. Dobro, a kada si shvatila da će likovna umetnost biti tvoj poziv? Odluku sam donela u 3. godini srednje škole.
Kako i zašto sam je donela nisam sigurna, ali već tada kada sam se malo razvila, shvatila sam da mogu sebe da vidim samo u tri oblasti između kojih sam se traumila. Jedna jeste bila psihijatrija, druga fakultet dramskih umetnosti, a treća slikarstvo. Od psihijatrije sam odustala zato što psihologija sama po sebi mi nije bila dovoljno interesantna. Želela sam baš da radim u nekoj psihijatrijskoj ustanovi, ali je za to potrebna medicina, a prirodno ne razumem dovoljno dobro prirodne nauke, jer moj mozak je ustrojen na društveni sistem. Tako da je tu automatski psihologija i psihijatrija otpala. Za fakultet dramskih umetnosti ja sam u tom periodu smatrala da loše pamtim i da ne bih bila dovoljno dobra zbog lošeg pamćenja. A to si mislila da budeš glumica? Da, da. I odustala sam i ostalo je tako slikarstvo kao intuitivno najjači poriv. Dobro, pa birala si sve teška usmerenja. Teško smislo da ih nije lako upisati, ni medicinski, ni ovaj tvoj fakultet. Dramski takođe, jel da, fakultet dramskih umetnosti. Svuda primaju malo ljudi na prvu godinu, malo studenta. Pa kako si uspela? Ja bih rekla da je to kombinacija velikog rada, talenta i sreće. Zato što počela sam da se pripremam tek u trećoj godini srednje škole. Pre toga uopšte nisam radila na razvoju crtačkih veština koje su neophodne da bi se prošao prijemni ispit, jer ljudi se pripremaju po 4-5 godina. Da. Ja sam imala sreću da imam komšinicu, slikarku Mariju Gužvicu, koju ja to tada nisam poznavala, koja je prihvatila da mi bude mentor ili učitelj, kako god. Krenula sam kod nje na časove i nekako brzo sam se razvila. Poslednjih dva meseca pre upisa na akademiju ona me je poslala kod svog profesora koji ima atelje u Beogradu i bavi se striktno upisom učenika na akademije. Tamo sam provela nekoliko nedelja koje su mi pomogle mnogo, jer sam tada prvi put susrela se sa svojim vršnjacima, mogla da vidim kako drugi rade, da sama odmerim negde svoje sposobnosti. I tad mi se dogodilo da sam mesec dana pred prijemni, tek kad sam krenula u taj atelje, dobila virus zapadnog Nila i meningitis. Praktično sam nedelju dana do pre prijemnog ispita bila u bolnici. O Bože. Potpuno nesposobna. Taj dan poslednji za predaju dokumentacije morala sam da idem na ultrazvuk srca da se vidi da li uopšte moje telo ima snage da podnese prijemni ispit i od toga je zavisilo da li ću uopšte konkurisati ili ne. I mislim da mi je možda i ta situacija pomogla zato što sam bila svesna da su šanse da upišem užasno male jer ja nisam mogla da stojim uopšte. A prijemni je takav, traje 6 dana, 4 sata se stoji, radi, fizički je naporno. I valjda oslobođena stresa sa nekim čudnim ludačkim adrenalinom uspela sam da izvučem najbolje iz sebe i ne samo što sam upisala akademiju, nego sam upala čak na budžet. Tako da to, pored rada i talenta, stvarno sreće. Svaka čast. I bila si dobar student? Ja sam, naravno, da. Odličan student. Da. I dobila si stipendije neke značajne? Jeste. Primala sam skoro sve stipendije koje mogu da se primaju od Ministarstva prosvete preko Fonda za mlade talente Dositeja koje dodeljuje stipendije najboljim studentima završnih godina i nešto čime sam, i opštinska naravno stipendija, ali nešto čime sam posebno ponosna jeste stipendija fondacije Konrad Adenauer. To je nemačka politička fondacija koja daje stipendije
najboljim mladim ljudima koji ne samo što imaju visok prosek, nego iza sebe imaju društveni ili politički angažman. Tako da upasti u takvo neko društvo zaista neverovatnih individua je čast koja ti ostaje za čitav život. Koji je to društveni angažman tebi omogućio, pošto pretpostavljam da nije bio politički? Pa i društveni i politički u smislu mog korpusa zanimanja. Ja sam bila na fakultetu na završnoj godini student prodekan, tako da to je već u startu politička, politička pozicija. Borila sam se za prava studenata, pokretala projekte. Ja, kada sam upisala doktorske umetničke studije, imala sam taj nesrećan slučaj da je ceo Univerzitet umetnosti bio isključen iz sistema finansiranja od strane Ministarstva prosvete. Odnosno, oni su ostavili svega 3 stipendije za ceo Univerzitet umetnosti, a to je i Fakultet muzičkih i likovnih i dramskih i Novi Sad i Beograd, Kragujevac, a doktorske studije se plaćaju. Postoji budžet samo za prvu godinu i školarina je izuzetno velika. Ja sam tada pokrenula razgovore koje sam vodila i u Ministarstvu kulture i u Ministarstvu prosvete. Na kraju sam došla i do vlade. Vodila sam razgovore sa savjetnicom Ane Brnabić, gde sam predlagala određene projekte i sisteme po kojima bi mogli da se finansiraju studenti Univerziteta umetnosti, a da oni rade za uzvrat na rebrandiranju samog imidža Srbije u svetu. To je jedan od angažmana. S druge strane, pisala sam projekte za ugrožene grupe, za uvek sam radila na tome da se iz kreativnog ugla i iz onog što kao umetnik mogu da učinim, da pomognemo drugima. Tako da mnogo je toga. Jesi uspela u tom angažmanu? Pa, znate, svet je prilično nezgodno mesto, blago rečeno. Tako da ne može se uspeti, ali možemo stalno da radimo i na nekom mikroplanu da menjamo stvari malo po malo, tako da i to je nešto. Ja se i dalje se trudim i radim na tome. Da, pomenula si doktorske studije. Tome je prethodio master rad. Znači, ti si master Fakulteta likovnih umetnosti tako u Beogradu. Da. I sad si na doktorskim studijama, na kom nivou? Da li si... Završavam, ostalo mi je oko 40 dana da završim izložbu i da završim pisanje teorijskog dela, tako da posle toga sledi period od mesec dana kada se rad pruža u uvid javnosti i potom čekanje termina za odbranu. Kako je s tvoje tačke gledešta izgleda studiranje sad da gledaš unazad, koliko ti pomaže profesor i koliko je to u stvari visoka škola, kako bi se rekla, a koliko ste vi individualno sami usmereni na sebe i koliko imate od fakulteta, a koliko tome doprinosite sami? Pa podjednako je jedno i drugo. Pre svega sve zavisi i od individue. Ti moraš da uložiš sebe, kod nas mnogo više nego na drugim fakultetima, zato što ovo nisu poslovi koji ti omogućavaju sigurnost. Nisu poslovi koji ti donose bilo kakvu vrstu društvenog i novčanog benefita. Tako da moraš biti rođen za to i živeti za to da bi uspeo od toga i sa tim da živiš. Ukoliko nema jake i izuzetno posvećene individue, ne možemo, odnosno joj niko pomoći. S druge strane, profesori su apsolutno svi do jednog vrlo požrtvovani i posvećeni. Mi smo uvek funkcionisali kao mala porodica, tako da taj naš mikroekosistem je uvek bio harmoničan i dobro je funkcionisao. I Fakultet likovnih umetnosti jeste kao neka vrsta inkubatora
koji te još te drži u bezbednom pre nego što se upustiš u svet koji je prilično neizvestan. Dobro, valjda te osposobi prilično za taj svet koji te čeka. Kako izgleda tvoj slikarski deo? Može se vidjeti na tvom portfoliju da je vrlo šareno, da kažemo tako, možda i dopadljivo, ali teme su različite. Jeste. Ja pristupam... I tehnika sad to da objasni. Da. Ja svom radu pristupam po serijama, odnosno svaka serija radova je kao neka vrsta filma na kom kada završim i zaokružim misao, idem dalje. I na kraju svake serije počinje već intuitivno da se rađa nešto novo što me ubaci u novi nivo. Mnogi od mojih kolega imaju, i to je najčešće slučaj, imaju jedan motiv koji ih definiše i koji razvijaju decenijama. U mom slučaju, nažalost, nije tako. Kažem nažalost, zato što je jednostavnije kada imaš jedan motiv, jedan koncept i koji samo vremenom unapređuješ. Kod mene je sve to dosta fluidno i višeslojno. Prvi motiv i prve dve samostalne izložbe bile su vezane za motiv železnice. Sa tim motivom sam krenula nesvesno gotovo, zato što sam dosta putovala i samo sam na najprostijem nivou hvatala beleške svoje svakodnevnice. Kako su se vremenom razvijali crteži i slike, ja sam počela da dobijem informacije koje nisam znala pre toga, a u pitanju su informacije o mojoj porodičnoj železničkoj istoriji. Ja sam u tom periodu otkrila da je jedan moj stric rođen u vozu, da su skoro svi članovi porodice radili na železnici, da je pokojnu prababu ubio voz, da su se baba i deda s očeve strane upoznali u vozu. Tako da je nekako cela moja egzistencija i čitave te porodične istorije pre mene vezane su za taj motiv. I taj motiv onda je postao neka duhovna paralela, duhovna nit koja me vezuje sa arhetipskim slikama, sa motivom genetika, sa pitanjima uopšte genetike i toga ko smo mi, zašto smo takvi kakvi jesmo, koliko utičemo svesno na svoj život, a koliko već u sebi nosimo neke izbore koje su nam prosto došle samom genetikom. Onda sam iz te serije sa tim novim pitanjima ušla u kvantnu fiziku i pitanje mikro-makrokosmosa. Pa sam posle toga, prosto svaka serija je bila vezana za stvari koje su egzistencijalno vezane za moj život u datom periodu. Period posle toga je period kada ja upisujem doktorske studije i kada ostajem bez svih finansiranja, a moram da plaćam školarinu koja je izuzetno skupa i kada moram da radim. I sada se suočavam sa tom sociološkom stranom pozicije umetnika gde koliko god da si kvalitetan, umeš, možeš, ljudi ne žele da te zaposle zato što imaju predrasude o umetnicima gde ne možeš prosto da nađeš svoje mesto, ne možeš da dođeš do financija. Tada se zapošljavam u hotelu Hyatt Regency na najnižem poslovnom rangu. Počinjem da radim kao sobarica. Nakon svih stipendija, nakon završenog fakulteta, nakon niza uspeha, padam na neki taj nivo i tada taj biološki mikro i makrokosmos zapravo ubacujem u ono iz čega zapravo evo i dalje nisam izašla, a to je taj socijalni mikrokosmos. Tada počinjem da se bavim pitanjem međuljudskih odnosa, funkcionisanje individua u društvu i drugim temama. Tako da od tog perioda sve teme su dalje vezane upravo za samo društvo i socijalni i antropološki kontekst. Slike Hyatta koje sam imala prilike da vidim, više liče na izložbu u Hyattu nego na taj tvoj posao u Hyattu. To je sad takođe deo mog doktorskog umetničkog rada.
Ja sam iz pozicije, iskoristila sam poziciju slabo kvalifikovanog hotelskog radnika da je preokrenem u svoju korist i da od nje napravim svoj atelje i poligon za umetnička istraživanja. Ja sam vremenom došla i na neke malo više pozicije, opet nedovoljno značajne, ali sam u tom lancu došla do toga da meni može da se javi generalni direktor i da mi ponudi izložbu. I izložba je, sam koncept izložbe bio je isključivo vezan za moju poziciju tamo i za izučavanje tog mikrokosmosa unutar jednog međunarodnog hotela. Interesantna priča. Mislim, interesantan angažman koji obično ide preko studentske zadruge i ne mali broj studenata je, mislim, radio slično posebno u nekom svom veku studentskom, ali pa možda i kad je završio fakultet, ukoliko je to bila neka situacija, ali ko može više, može i manje, tako da ne iznenađi ovakav put koji si ispričala. Tvoje interesovanje su široka i iskustva su ti prilično velike, ako si vrlo mlada i za tu poziciju da budeš doktor likovnih umetnosti uskoro. Imaš za sobom ne samo tvoj rad kao likovni rad, nego si se interesovala i za druge medije, za elektronske, za film, za odakle to interesovanje. Da li to proizhodi isto iste neke egzistencijalne situacije gde ti se čini da ti je bolje da ovladaš i nekim drugim tehnikama i da prosto imaš kvalifikacija možda ili umešnosti da se baviš i nekim drugim poslom osim ono što ti je osnovno fakultetsko znanje? I odgovor na to je opet više slojan. Jedan deo poslova, odnosno drugih medija u kojima plivam i kojima se koristim, vezan je za egzistencijalne razloge, zato što je prosto neophodno baratanje primenjenom umetnošću da bi mogao od nečega da živiš. Stoga se bavim i izradom kataloga, logoa, ali i cvetnim dekoracijama i svim mogućim vrstama kreativnog, odnosno različitim vrstama primenjene umetnosti. Dobro, ali snimaš i filmove dokumentarne. Što se tiče filma, film je izašao upravo iz one još te srednjoškolske čežnje ka filmu. Jer i kada sam završila master studije, razmišljala sam šta ću dalje. Da li da upišem fakultet dramskih umetnosti ili da odem na doktorske umetničke studije i da svoje polje usavršim do te mere da ono može da se prelije u neko drugo novo polje. Kako sam odlučila da ipak ostanem u svom polju i da ga usavršavam, nekako intuitivno i slučajno je moralo da dođe do filma koji je moja ogromna ljubav, podjednako velika kao i slikarstvo. I ljudi, umetnici, obično imaju više talenata i više poriva koje nisu u stanju suštinski da obuzdaju. Jer to je prosto nužnost koja iz vas izbija i morate da, kao čovjek koji mnogo voli, koji hedonista i voli da jede i mora da jede i uživa u hrani, meni je tako za rad. Teme su ti bile bliske, recimo, većini naših sugrađana i bile su vezane za lokal donekle, osim onih filmova koji se bave vlaškom magijom. Odakle je to interesovanje? Ovako, to je počelo kroz saradnju sa etnologom Aleksandrom Repedžićem. Mi smo se upoznali tako što on je naišao na neki tekst koji sam pisala dok sam radila kao web novinar o suđenicama, koji mu se svideo i pronašao me, kontaktirao da bismo nekada zajedno napisali neku knjigu. Umesto da napišemo knjigu, što ćemo uraditi do kraja ove godine konačno, posle skoro 3 godine poznavanja, mi smo počeli da sarađujemo na blogu Etnolog koji je on vodio u to vreme.
To je blog koji prikazuje svakodnevno različite teme iz oblasti narodnih verovanja, narodne kulture na prostoru Balkana i šire. Ja sam tada pristupila samo kroz ilustrovanje svih tih priča i u nekom momentu, kako je on već ranije radio na dokumentarnim filmovima, bio je i fikser u određenim filmovima Vice produkcije, radio je dokumentarne filmove koji su bili nagrađivani, samo smo se prosto, kako bih rekla, dogovorili da krenemo da radimo. Njemu je trebao neko ko će biti sposoban da radi bez ičega, u smislu bez idealnih uslova, bez dobre opreme, bez čekanja da neko drugi napiše projekat, već neko ko je spreman sam da stvori uslove koji su potrebni, a meni je trebao neko samo ko već ima iskustvo, koje to radi, da uplovimo u to. I tako smo počeli saradnju i tako je nastalo Počudište, odnosno dokumentarni filmski serijal etnografskog karaktera. I mi praktikujemo dve polazne tačke. Jedna jeste njegova ugao naučnika i etnologa, a druga je moja kao umetnik. Tako da su sve teme vezane isključivo za narodnu tradiciju, a Aleksandar je, konačno i da odgovorim, delimično Vlah i stručnjak za kulturu Vlaha, tako da... Da li to Počudište neka kovanica koja vam odgovara ili ima neki prevod, eventualno sa vlaškog, što znači? Počudište je bajalica. Bajalica protiv uroka. Tu bajalicu opet ja sam došla do nje kada sam učestvovala pre nekoliko godina na letnjoj umetničkoj školi u Petnici. Bila sam u biblioteci koja je pretežno pripada prirodnim naukama. 90% celokupne građe vezano je za fiziku, hemiju i druge stvari. I samo sam slučajno videla knjigu koja se zove Istrčaše Donjozemci. To je bio skup niza bajelica sa prostora Balkana i tada sam naišla na bajelicu koja se zove Počudište. Bajelica, ono što je specifično za njih, to je vrsta narodne poezije. I u tom umetničkom smislu imaju dosta kvaliteta, a sa antropološke strane tek su slojevite značenja koji govore o nama, o našim potrebama iz prošlosti i slično. Tako da ta bajalica mi je ostala duboko urezana u svesti i nakon nekoliko godina kada smo tražili naziv, to je bila jedna od ideja koju je Aleksandar prihvatio. Jedinstvena je. A Petnica je obrazovni centar, poznat. Da li si tamo imala nekog pedagoškog rada? Da li si pozvana kao nastavnik? Ne, bila sam učesnik za vreme studija. Aha, da. Dobro. Pomenula sam pedagoški rad. Možda imaš prilike da pomogneš kolegama kad si na likovnim kolonijama, pošto se i tu odazivaš. I na nekim drugim manifestacijama, festivalima. Što se tiče striktno pedagoškog rada, radila sam u školi. da, tehničkoj školi u Staroj Pazovi, gde su svi vrlo entuzijastični u vezi predmeta likovna kultura. Dobro. Što je vrlo, vrlo zanimljivo iskustvo bilo, ali... Koliko dugo si tamo radila? Nisam dugo radila, radila sam par meseci, bila sam zamene. Dobro. Ali je svakako bila vrsta opet umetničkog istraživanja, jer su mladi ljudi posebno na tom smeru apsolutno nezainteresovani. Da je mnogo smera o tehničkoj školi, sad zavisi. Jeste. Ima i dizajn i štampa, ali odnedavno. To je, dobro, želite ima mnogo smera. Ima, ali ja sam pre toga dobila specifične smere. Dobro. Ali bilo je zaista izazovno kako sada nekome približiti to. A pokušavala sam uporno da im objasnim zašto je to važno. Ne znam koliko sam uspela, ali ono što sam se trudila jeste i što smatram zbog čega zapravo đaci imaju
predmet likovna kultura u srednjoj školi, jeste kako bi samo proširili svoj opseg svesti. Ništa više. Da li će crtati, kako će crtati, to je razvoj motoričkih veština. One su važne za period deteta i razvoja kasnije. Apsolutno je nevažno. Ali se od njih i ne traži to crtanje. Pa likovno. I crta se. Naravno, Važno je poznavanje istorije umetnosti. Ali Istorija umetnosti je upravo tu da proširi njihovu svest, da probudi kritičku misao. Jer bez toga nema zdrave individue i nema građanina. To je važno. Jesi imala priliku da ih vodiš na neku izložbu možda? I da li bi ih vodila da si imala priliku? Nisam ih vodila na izložbu, ali smo radili murale. I to pod vrlo interesantnim okolnostima, zato što nisu imali jasnu sliku šta bi trebali da rade, samo približno odrednice. I sva odeljenja su radila jedan isti mural. Tako da je to jako kompleksno iskanalisati toliko ljudi i toliko energije. Ali ono što se dogodilo jeste da su se neka deca koja su bila, koji imaju psiholoških problema, da su se nasmela, da su se malo oslobodila. Sa nekima sam tek tada prvi put uspela da komuniciram. Jer mnogo je, nažalost, dece čiji su roditelji razvedeni na jako ružan način, dece o kojima niko ne želi da se brine, dece koji žive sa babama i dedama, dece iz apsolutno disfunkcionalnih porodica, i to možeš da vidiš tek kada dođeš u školu. Tako da sam svoj rad tamo gledala pre svega kao sociološki i psihološki, i trudila sam se da budem tu za njih i da im pomognem samo da gledaju svet svojim očima i da malo probude kritičku misao. Kako izgleda svemu pristupač sa nekim istraživačkim porivom i, što bi se rekla, otvorenog uma. I sad je zanimljivo šta ti želiš da radiš od svega toga što si pomenula u idealnim uslovima. Kada bi mogla, šta bi radila? U idealnim uslovima svakako uvek bih slikala, a sa druge strane maštam i zamišljam da radim dokumentarne filmove u Africi, Indiji, u raznim filmima. Tako je, bilo je do sada već nekoliko graničnih mogućnosti. Bili smo na korak od tako nečeg, samo što nikako još da se dogodi, ali verujem da u nekom momentu hoće, zato što, na primjer, jedna od najlepših knjiga koje sam pročitala vezane su za teoriju i antropologiju. Još pre mnogo godina, kada nisam znala da će se baviti vizualnom antropologijom i etnografijom, čini mi se da je, da, Stross je opisao svoje putovanje u Ameriku. Dnevnički zapis, period 40-ih, vreme rata, kada on putuje u parobrodu danima i nedeljama od Francuske do Amerike. Ti opisi tog njegovog putovanja, svega šta mu se dešava, pritom kako dolazi do plemena, šta saznaje, šta otkriva, mi je bilo možda najlepše čitalačko iskustvo koje sam proživela. I kada sam došla do tog momenta da jesam u toj koži, možda nisam prešla granicu, možda nisam otišla do Amerike, Amazona ili plemena, ali jesam došla do srpskog Amazona. Tada su mi se prosto otvorile neke novo svetlo i prosto znam da želim i da moram u tome da istrajem. Hvala ti na ovom razgovoru i želim ti uspeh u tome u čemu moraš da istraješ. Hvala.